Poštovani gledatelji, dobrodošli na ovo izdanje infomagazina koji uređuje magazin Plus iz Visokog. Pozdrav vas, Mato Kozina. Ambasador Holandije u Bosni i Hercegovini, Sveder van Horst tot Forst, milog je tjedna boravio u Visokom. Tokom posjete u Visokom boravio je u općini Visoko i u dva ovdašnja poduzeća. O razlozima posjete govorimo u prilogu koji slijedi. Humanitarni projekt doktora Senajla Sivre iz Holandije te posjeta dvjema visočkim firmama bili su razlogom prošlotjedne posjete holandskog ambasadora u Bosni i Hercegovini Visokom. Njegova ekscelencija ambasador Sveder van Forst tot Forst podržao je projekt doktora Sivre, izgradnju ambulantne poliklinike u Visokom humanitarnog karaktera. Osim toga, ambasador je posjetio javno komunalno preduzeće Gradska groblja Visoko i marketinšku holandsku firmu u Visokom Upstream Internet Service. Susret s predstavnicima vlasti u Visokom iskorištene za promociju projekta doktora Senajla Sivre, nekadašnjeg ljekara u kantonalnoj bolnici Zenica, danas uglednog specijaliste u Amsterdamu. Ovaj poznati kirurg, traumatolog bolnice u holandskom Almeru, vrhunski je stručnjak i doktor velikog srca, humanista iza kojeg su mnogi projekti realizirani u obrazovni sistem i zdravstvo u Bosni i Hercegovini. Predviđeno je da takva ambulanta ima malo veću funkciju nego jedna obična opšta ambulanta opšte, doktora opšte praksi. Tu će se moći raditi manji operativni zahvati, moći se raditi ultrazvučna dijagnostika, moći se raditi EKG, moći se raditi laboratorijski nalazi. Uglavnom malo više nego jedna obična i ova ambulanta doktora opšte praksi. Za koju vrstu pacijenata i govorili ste da će to biti besplatno? Mi smo planirali da to za sad u pripremnoj fazi bude uglavnom za ciljna grupa su nam radnici Vitexa i KTK i njihove familije, pa svakako ćemo nastaviti da uklopimo da i oni koji ne mogu da plate da mogu da koriste usluge te ambulante. Ik vind het erg belangrijk dat dokter Sivro deze activiteit is gestart. Ja, nalazim da je jako važno da je dokter Sivro počeo ovakav angažman ovdje. Ik wil benadrukken dat dit een particulier initiatief is van een arts in Nederland en zijn collega's om iets in zijn oude vaderland tot stand te brengen. Htio bih da dam do znanja da je to jedna privatna inicijativa jednog doktora holandskog koji je odavde porijeklom da nešto uradi u zemlji svog porijekla, u domovini. En dit soort particuliere initiatieven zijn heel erg belangrijk voor de samenwerking tussen samenlevingen. Ove su inicijative, privatne inicijative jako važne za razvoj saradnje između dva društva. Ik hoop dat de gemeente Visoko maximaal samenwerken met dokter Sivro om deze kliniek inderdaad tot stand te brengen. Ja, se nadam da će opština Visoko maksimalno se potruditi i pomoći da ova inicijativa koju je smislio dokter Sivro da se završi i da počne da radi. En dat daarmee de dienstverlening aan de burgers goed wordt. I da se time popravi praktično usluga ovim našim ljudima. Holandski ambasador u Bosni i Hercegovini u javnom komunalnom preduzeću Gradska groblja Visoko pratio je pripreme Srebrenčana za ovogodišnji ukop. Ik ben onder de indruk hier van de voorbereiding van ja sam pod snažnim utiskom priprema koje se ovdje van de bekisting van de stoffelijke overschotten. Da se kako bi rekao pripremaju ovi posmrtni ostaci. Ik heb daar mijn respect betuigd. Aan al degenen die dit jaar begraven zullen worden in Potocari. Ja, sam izrazio svoje respekt i poštovanje za sve one koji će biti ove godine sahranjeni u Potocarima. En ik zal zelf 11 juli ook in Potocari zijn. I bit ću sam prisutan 11. jula u Potocarima. Marketinška firma Upstream Internet Service u Visokom posluje tek nekoliko mjeseci. Upošljava 14 radnika, a vlasnički kapital je iz Holandije. Direktor Arnes Biogradlija za magazin Plus je rekao: Upstream Internet Service je relativno mlada marketinška firma koja se bavi internacionalnim marketingom i trenutno zapošljava 14 ljudi visoko kvalifikovanog kadra, naravno, i osim tih svojih primarnih aktivnosti i zadovoljavanja potreba naših klijenata, mi smo odlučili da napravimo jedan projekat. Projekat je usko vezan za dobrobit lokalne zajednice i u svakom slučaju i ove kompanije. Naime, mi smo otišli u gimnaziju i
uradili nekoliko prezentacija u dogovoru sa rukovodstvom gimnazije Visoko i izabrali dva učenika. U stvari, testirali smo njih više i izabrali dva učenika koji bi radili ovdje sa nama na part-time sistemu. Sve to iz razloga da se ti učenici profesionalno profiliraju i u svakom slučaju da imaju i neku materijalnu dobrobit za svoje buduće obrazovanje. I naravno, htjeli smo da ti mladi ljudi promijene svoj život i svakako svijest unutar svojih razreda i unutar svojih porodica i nadamo se da ćemo imati neku pomoć od lokalnih organa vlasti, ali i ostalih privrednika koji će možda odlučiti da urade istu stvar. Da taj projekat ima smisla dokazuje ta činjenica da smo ovdje imali posjetu holandskog ambasadora koji je sa svojom pratnjom došao ovdje i vidio šta mi to radimo, na koji način radimo i zaista je bio zadovoljan rezultatima prije svega našeg rada, a i rezultatima našeg projekta i obećao je da ćemo imati još razgovora o ovom projektu, a možda i o nekim novim projektima u budućnosti. Mi radimo na području online marketinga za inostrane klijente. Ono u čemu mi vidimo mogućnost profiliranja tih mladih ljudi jest disciplina, učenje načina rada na internacionalnom nivou, dakle korespondencija na engleskom jeziku u pisanoj i govornoj formi i te saznanja, organizacija vlastitog života, disciplinovanje prije svega jer će ti mladi ljudi u isto vrijeme ići u školu i raditi nekoliko sati dnevno. A da bi se to postiglo potrebno je zaista mnogo energije i discipline.